Dalila Dragojević, za koju kruže priče da se navodno bavi crnom magijom, se probudila na prve taktove muzike koju je veliki šef puštao za drugarima ovog jutra. Ona je pevušila pesme i gledala Filipa cara kako spava pored nje. U jednom momentu je krenula da mazi cara po licu i po stomaku, a sve vreme mu pevušila pesmu na uvo. Na društvenim mrežama se odmah pokrenula lavina komentara, da li je u pitanju neko bajanje vrađbina, budući da se Dragojevićka dosta spominje u tom domenu priča. Međutim, situacija je sasvim jasna. Dalila je samo htela malo nežnosti i ljubavi da razmeni sa carem.